Ćao so, sreće rođen, sve najbolje bet te, živjeli. Ljubavi, srećan ti divan dan. Tata, srećan rođendan. Volimo te najviše na svijetu. Ćao! Hoćeš da šalješ poljubac? Ne! Šalje tati poljubac. Dobro. E pa, Danilo, neka ti je srećan rođendan, da si mi živ i zdrav. Živeo još 100 godina, iako ovaj rođendan nećemo proslaviti zajedno, bar na neki način eto da budemo zajedno, a nadam se da ćemo to nadoknaditi vrlo brzo i da ćemo proslaviti onako kako mi znamo. Naravno ti se sve želje ispune, da budeš dobar otac i da čuvaš i ženu i sina. Veliki pozdrav od mene iz Slovenije trenutno i od mog drugara ovde. Tako da, Bože zdravlja, vidimo se uskoro. Ljubi brat. Srećan rođendan, brate, da si živ i zdrav. Nažalost, moramo na ovaj način da ti čestitamo, ali iznenadit ćeš se sigurno. Moram da požurim malo, pošto je Vaske zauzeo 48 sekundi. Tako da, živ bio, srećan rođendan, pa da se napijemo kad bude prilike. Čao se, brate moj dobri, srećan ti rođendan, živ i zdrav, 200 godina. Danilo, druže, srećan ti rođendan, da si mi živ i zdrav i srećan još dugo i ti i tvoja porodica. Volite Dule. E pa Ćoso, srećan ti rođendan. Šteta što si glupa bandera i što si mentalno uzurpiran, ali ti si zapravo jedan loš čovek. Iako si očekivao ćeš čuti da si dobar, nisi, ali želim ti da budeš zdrav, živ i da tvoj mali bude srećen i tvoja žena as well. Tako da, sve najbolje ti želim, ljubite bate, glupi kur. Gde si Ćoso, mučačio, znači, sreća rođendan, sve najbolje i da ove godine odeš na još neki kviz i da ovog puta i nešto uradiš na tom kvizu, tako da ostani najbolji čalac i vidimo se, mučačos. Ćao, čao!